Nimalo nije lako živeti na kapiji sveta. Nesloga učini da kapija ostane širom otvorena. Gordo stvori krv, koja privuče zver dovoljno veliku da postaneš derač nesmotrenih čuvara kapije i potisne ih duboko u šumu. Iz te šume nesložni pojedinačni napadi nisu dovoljni da naude ogromnoj zveri. Ostade samo pomiriti se sa sudbinom i povinovati se njenoj vladavini. Poslušaj, starije, povuci se i ori zemlju, preživljavaj. Jutro je pametnije od noći. Uzmi ralo i volove, budi poslušan i ori. Dole niz put maršira pošast. Izori im drumove. Ori gde god hoćeš. Ovo je tvoja zemlja. A za gaženje oranja nema ustupaka. Gaze ti oranje, ti im gazi drumove. Gazi njih. Ori ih. Izori i razori. Tako neka bude. Ono što te ne ubije, bolje neka beži. Nakon napornog oranja, vreme je da se pođe kući i vrati oteto. Noć je hladna i ovaj vetar koji duva nedovoljno jak da vrata otvori. Stoga oprezno. Nisu sve zveri ogromne, te se ne meri zverstvo veličinom. I najgore su tihe ubice.